U ovim poslednjim satima 2017. godine, satima kada slušamo samo muziku i uživamo u lepim stvarima, odlučili smo da vam predstavimo ono najlepše i najznačajnije iz naše kulture. Vi gledate novogodišnju priču 2017. godine, a tekstopisac, pisac, dečji pesnik, veteran kulturno-umetničkog društva Kosovski Božur, veliki domaćin, veliki poznavalac kulture i tradicije i nadasve veliki čovek. Sa nama je večeras gospodin Miodrag Gradomirović. Miodrage, dobroveče. Dobroveče i vama, pozdrav vama i svim gledalcima. Hvala vam u ovo predprazničko veče. Naravno, najlepši trenutak je jedno izuzetno lepo osjećanje što sam sa vam. Reci sa našim gledalcima, kako biste vi sami sebe predstavili? Pre svega, hvala na jednoj lepoj najavi koju sam upravo čuo i ona u stvari sažima sve ono što ja jesam i čime se bavim svih ovih godina. Možda tu malo ima i previše epiteta, ali u svakom slučaju jeste to deo mene i deo mog života. Ja zaista od najmlađih dana sam u kulturi i bavim se svim onim što je kultura i u svim mogućim oblastima. Gde god sam video sebe, ja sam se trudio da tu i budem i da dam maksimum i maksimalan doprinos, pre svega kulturi ovog grada. Dakle, od osnovne škole, preko prvih dečjih novina, gimnazijskih dana, prvih pesama, to su one prve emotivne ljubavne pesme, znate već kako to bude u tim dečačkim adolescentskim danima, pa onda pripreme prvih zbirki pesama, a umeđu vremenu naravno bavljanje i folklorom u kulturno-umetničkom društvu tada Boro i Ramiz, koje je nasledilo KUD Jedinstvo, koje su fenomenalno vodili legende mitrovačke kulture i folklora Gojko Radojević, zatim Slavko Kvasnevski, braća Gojko i Raco Radojević. Kasnije su tu uz Milorada Nikolića bili Javlan Đukanović, Krsta Kuzmanovski i tako dalje. I kroz to kulturno-umetničko društvo je onda krenulo nešto što se zove pravim mojim angažovanjem u kulturi, jer sam tu pronašao prostor i za folklor, i za muziku, i za pisanje i tako dalje. Vi ste kao četvorogodišnjak došli na Mitrovačku kadamu i stasavali ste uz obale Ibra. Kako vas sećanja vezuju za vaše najranije djetinjstvo? Pa naravno, najlepše godine sam proveo u ovom gradu i dalje sam tu i nisam odlazio ni jednog dana iz Kosovske Mitrovice u onim najtežim vremenima. Moj najlepši deo života je vezan za Vinogradsku ulicu, za Kekićevu vodenicu, za taj prelepi stari deo grada koji ja čuvam od zaborava i ne samo taj deo, već čitavu staru Mitrovicu kroz emisiju Kod starog bunara, koju sam eto pretočio i u knjigu. Priprema se i drugi deo, odnosno druga knjiga Kod starog bunara, jer zaista ima mnogo priča, preko 350 emisija Kod starog bunara je u pitanju. Dakle, u jednom prelepom delu grada, u lepim vremenima, tamo krajem 60. i početkom 70. godina, kada sam se stasavao sa mojim drugovima iz ulice, sa školskim drugovima, kada je bilo najviše drugarstva, ljubavi i prijateljstva, najlepših komšijskih odnosa, kada se kuće nisu zatvarale, ni kapije, kada se išlo na kafu i na druženje svakodnevno čitavom ulicom i kada smo svi delili ono što smo imali. To je bilo radničko vreme, vreme radničke Jugoslavije, ta srednja klasa koja je zato i stvorila tako jaku državu kako je bila ondašnja Jugoslavija, za koju svi kažemo da je bila ono što danas Evropa želi i što Evropa pokušava da bude. Mi smo u stvari već tada bili Evropa i bili izuzetno cenjena zemlja i tadašnja mladost je bila izuzetno kvalitetna, poštena deca, dobro vaspitana u domaćinstvu, u svojoj kući, kasnije u odličnim osnovnim i srednjim školama, gde su učitelji, nastavnici, profesori bili akademski građani u pravom smislu te reči i u poređenju, nažalost, istine, ali moram to reći sa današnjim vremenima, to su bili mnogo, mnogo značajniji i jači prosvetni kadrovi koji su eto iznedrili mnoge poznate ljude sa ovih prostora, tako da Kosovska Mitrovica danas ima i doktore nauka i akademike, pilote, inženjere, pisce, sportiste u svim sportovima, u svim sportskim granama. Kažem, živeo sam u jednom prelepom gradu, odrastao u tom delu Kosovske Mitrovice koji je uz Stari Bunar najpoznatiji kada govorimo o Kosovske Mitrovice. Rano ste spoznali u sebi taj dar za pisanje, verujem da će i naše gledalce interesovati kad i kako je to počelo. Pa mogu vam reći da je to
sve teklo nekim svojim tokom, to je stvar prirode, stvar dara. Još u osnovnoj školi kod jedne predivne žene, moje drage, najdraže učiteljice Živke Mitić, ja sam pokazivao neke sklonosti ka pisanju i sećam se da smo jednom prilikom kada je ona pitala čime bi ko želeo da se bavi i šta bi uzeo za domaći zadatak, da radimo to kao neku radnu svesku, ja sam rekao evo ja ću da budem novinar i onda sam kući sekao iz novina tada, sećam se članke, da smo to lepili, svako je radio svoj deo zadatka, ja sam lepio članke u svesci i to odneo učiteljici, pokazuje onda, ko danas se sećam te slike, puna sveska je bila izlepljena tih novinskih članaka i ja sam počeo da se interesujem za novinarstvo, pa su me onda angažovali, pre svega učiteljica, kasnije nastavnici, u školskim kvizovima. Taj prvi moj susret sa mikrofonom, recimo, je bio u osnovnoj školi, sećam se kod danas onih kockastih velikih mikrofona radijskih i bio sam u toj ekipi koja je bila veoma uspešna. Počeo sam tada već da piskaram nešto, da pišem i tako dalje, ali prvi gimnazijski dani su već u meni probudili tu želju za pisanjem i bile su to prve najlepše pesme koje sam napisao za moje školske drugarice. Sećate li se prve možda pesme? Da, i vrlo emotivne i neću možda moći da se setim baš prve, ali ću se setiti jedne koja mi je najdraža kada je u pitanju ta gimnazijska, to gimnazijsko stasavanje i gimnazijsko druženje. U pitanju je pesma koja je posvećena pokojnoj Suzani Gaši, našoj drugarici. Nije bilo drugarice, čini mi se, u odelenju koje ja nisam napisao neki stih. I jednoga dana je Suzana sedela u prvoj klupi do katedre i okrenula se i rekla je, dobro, Mišo, pošto su u mene, to mi je bio nadimak školski, svima si napisao po neku pesmu, a meni nisi ništa. Ja sam u tom momentu uzeo olovku i u svesci, bukvalno u dahu napisao čitavu pesmu, a sada ću reći samo jedan stih koji se nalazi inače i u mojim knjigama, u zbirkama poezije, i ona glasi ovako, ona je zaista bila lepa devojka, prelepa devojka, sa divnim osmehom, vedra, izuzetno veliki drug, pre svega, žao mi je što je vrlo rano, već na početku studiranja, preminula u Beogradu, ali mi je drago što je ostao ovaj trag kad je u pitanju ona, i ovu pesmu sam posvetio njoj, ali i svim školskim drugaricama, ti stihovi kažu, nema si, ćutiš ko mramorni kamen, u daljinu gledaš, ne priznaješ vreme, lepote si rajske ti postala znamen i nežnost i ruža preskosko sebe. Zaista mi je teško u ovom trenutku da bilo koji stih više kaže. Ako ima lepote i u tome, pesma je predivna zaista. Vi ste sarađivali, da se vratimo na vašu saradnju sa Južnim vetrom i sa estradom, bukvalno. Vi ste 30 godina, zapravo 30 godina sarađujete sa Južnim vetrom. Kako je počela ta saradnja? Kako je sve krenulo? Pa sve te pesme koje sam ja pisao imale su u sebi i po neku melodiju i onda vremenom, baveći se novinarstvom, još pre nego što sam došao u Radio Kosovsku Mitrovicu, pisao sam za list Trepča, za list Komuna, pokušavao na konkursima u Radio Prištini i tako dalje. Ja sam već počeo da stupam u kontakt sa estradom, sa pevačima narodne muzike, ali ono što je najbitnije, jeste taj moj period vojničkih dana u Sarajevu, u Rajlovcu. Tada sam imao sreću da mi načelnik vojničkog kluba, gde sam bio kurir, bude Boban Milojević, Slobodan Boban Milojević, vodnik koji je tada bio član grupe Nervozni poštar. On je izuzetno lepo svirao harmoniku. Kada je čuo da ja pišem, jednostavno više od pola vremena je provodio sa mnom u vojničkom klubu, vežbali smo, on je svirao, ja sam pisao neke tekste i tako dalje. Kasnije sam nastavio vrlo ozbiljnu saradnju sa Halimom Košijem, kome dugujem i pozdravljam ga ovom prilikom, nadam se da će gledati ovu Švedsku, to je moj komšija, jedan od najboljih komšija koje sam ikada imao u onoj Vinogradskoj ulici, kada smo svi bili jedno, bez obzira na sve razlike. Halim Koši mi je pomogao u vojničkim danima, i kao član Sarajevske opere, on je često dolazio u dom vojske, u dom Juna, u Zrajlovcu, pevao, preporučio me načelniku, komandantima i tako dalje. I kroz ovaj rad sa Bobanom Milojevićem nastali su neki tekstovi koje sam je ostavio Halimu Košiju, da bi on jednog dana, kad sam se ja vratio iz vojske, došao, naravno, kući kod roditelja i pozvao me dođi kod mene na terasu u jednoj od onih čuvenih supovskih zgrada tamo u našem kraju. Ja sam došao kod njega, on mi je na sintizajzeru svirao
počeo je nešto tamo da peva i svira, evo ti ruka ciganku i tako dalje. Meni je to ličilo na neku pesmu, nisam verovao da to može da bude nešto ozbiljnije. On je rekao, ovo je hit. Nije prošlo godinu dana, pojavila se pesma Evo ti ruka ciganku, koju je peva Rizo Hamidović, čiji je kompozitor Halim Koši, a naravno autor teksta Miodrag Damirović. I tako je krenula ta moja karijera, da bi posle godinu dana, tamo negde 86. 7. ne mogu da se setim, vi ćete možda bolje znati, bila ona čuvena turneja Južnog vetra, kada su gostovali po stadionima, s onim velikim hitovima, Ja neću lepšu, Što me pitaš, zatim Dragana Mirković, Spasi me samoće. A opet vezano za neki moj metrovački život, mnogo vremena smo provodili u domu JNA. Igrali bilijar, stoni tenis, bili u kuglani, provodili prelepo vreme na zabavama, 22. decembar, čak i dan žena, doček nove godine, plavo veče, kada se 3 meseca unapred rezervisala karta za plavo veče, ne za doček, kada smo onako svi, ajde tako doterani u onome što smo imali, pešice išli od mosta i iz ovih krajeva na onu stranu tamo do doma JNA, a bili su veliki snegovi, i onda bi došli svi mokri sa ovim našim cipelama, kvasnih nogavici i tako dalje. Sve to bilo sako lepo. Pominjate lepo vremena u kojima treba posebna priča da se ispriča, ali tada je u domu JNA bio vojnik Miroljub Brzaković Brzi. On je bio jedan ovako dečko sa brkovima koji je prelepo svirao harmoniku u orkestru vojničkom. Tu smo se upoznali i počeli priču i on mi je rekao da je veliki prijatelj Save Bojića, gitariste Južnog vetra, veliki prijatelj Milice Pašić tada, sadašnje supruge Željka Mitrovića, i upoznao me sa njima, to su bili telefonski kontakti, razgovori kasnije, tako da je prva prilika kada je Južni vetar došao na stari stadion Trepčin, to je bila prva prilika da se ja njima predstavim, upoznao sam Savu Bojića, Mileta Basa, Pericu Zdravkovića, sve pevače koji su tada bili, tako je krenuo taj kontakt kada sam stupio sa njima u tu priču. Nakon odlaska ja sam napisao nekoliko pesama i po njihovoj preporuci poslao, to su mi rekli Šemsa i Mile Kitić, poslao Miletu Basu. Prva njegova reakcija nakon toga što je primio moje pismo je da sam ga iznenadio, rekao je ovo je i više od ono što sam očekivao, prijatno sam ga iznenadio i šalje mi redovno tekst. Nakon toga ja sam svakih 15 dana, verovali ili ne, svi godine njemu slao po 10-15 tekstova. I od tih prvih dana do danas ja ih čuvam u registratorima kuće, to su već neki požuteli papiri, ali jasno se još uvek vide slova, kucao sam ih na onim starim pisaćim mašinama. Tako da je nastalo mnogo, mnogo pesama i krenula je ta saradnja sa Južnim vetrom. Prva pesma, sećam se kod danas, u Neverici su svi prihvatili tu priču kako ću ja sarađivati sa njima, kako će od toga nešto biti. Čak i moja današnja supruga koja je govorila da su to samo priče. Jedne večeri kad smo šetali gradom, prolazili smo pored poslastičare Šar i ušli da popijemo neki šprica, neku bozu, da. Ja sam ugledao na policama kasete, tada su se vrtele kasete, i video sam kasetu Kemala Malovčića. U nadi da tu nešto ima, možda moje, tražio sam da pogledam, i kad sam otvorio i pročitao Šta mi to rade, Mira Damirović, srce mi je zaigralo kao u ovom trenutku, zaista sam uzbuđen, jer to je bilo zaista prelepo, jedan prelep osjećaj za mene, dokaz da sam uspeo. Inače sam u horoskopu borac, jer sam u horoskopu sam bik i po tome borac veliki, i bio sam uporan, znao sam da nešto mora da se desi. Kad su mi pustili tu pesmu, za mene nije bilo veće sreće, i od tada do današnjih dana je nastalo oko 500 pesama za Južni vetar, preko 1000 napisanih i snimljenih. Ima tu mnogo hitova koji čekaju, u obradi su i kod Mileta Basa, i kod Zlaje Tibotića, Save Bojića, Baneta Vasića, Jaša Rahmedovskog, Bekija Bekića i tako dalje, i tako dalje. Ali eto, tako je to počelo. Primećujete da je dosta uzbuđenje u ovom trenutku dok pričam o tome, jer je to jedan izuzetno lep period života bio. I ući tada u sve te strade, kada su bili sve vrsti pevači, najveći pevači, vi to odlično znate i pratili ste i pratite, nije to ovo vreme haosa kao što je danas, tada je trebalo biti ipak neko i nešto, imati neki kvalitet da bi se našlo mesto pod
sjajem zvezda, kako to danas moj prijatelj Draško Ćimović kaže u svojoj prvoj emisiji. Uspeo sam tada i krenuo i tako je to počelo. Vi ste kroz šljivike i livade, dok vam je ciganka gledala u dlan u hitrim belim danima, preko svojih vernih drugova došli do žene koja je rođena za kraljicu, odnosno prave Mitrovčanke. Recite mi, odakle vam inspiracija za ovako lepe stihove? Pa kroz pesme koje ste vi pomenuli, ja sam ulazio u južni vetar i nekako pesmama, kad pominjamo Draganu Mirković, počeo, zbog čega sam vam ponosan, na kraju krajeva i srećan, upravo velikim hitovima, jer prve pesme koje su počele da se javljaju kod južnog vetra, odmah su postojali hitovi. Da, koji dan danas traju, to moramo da pomenemo. Pa Mile Bas je uvijek govorio da smo se ja i on prepoznali i našli nešto što sa drugim tekstopiscima nije imao. On meni svih 500 pesama, ako bih sabrao sve, nije ukupno promenio ni jednu pesmu u celini. Znači, od svih izmjena, kad bismo spojili, ne bi napravili ni jednu pesmu. Vrlo malo reči, vrlo malo stihova, jednostavno svemu je odgovaralo što sam napisao, i ritmika, i tema, i tako dalje. Tako da je od nekih pesama za koja nikad ne bih rekao da će ih on uzeti, on napravio velike hitove. Pesma Milo moje što te nema, sa vrlo malo reči govori mnogo. Ostala je veliki hit kojim Dragana Mirković i danas započinje svaki svoj koncert. Kasnije Jeleni ko što te ljube, Sto ću čuda učiniti, Najlepši par i tako dalje. Potom su došle pesme kod Šemse Suljaković, Prođi sa mnom ispod duge, Zašto si se napio, 7000 suza, Mile Kitić, Vuk Samotnjak, Moj sokole, Evi hitri bijeli dani, molim vas. Ne, to nije, ali je zato Ružna noć i Ružan san, Čaša žuči, čaša meda, Kosinana Sakića, Reci čašo pijanice, Kad se vrate skitnice, Kraljica, Danas smo rekli da. Ne mogu u ovom trenutku da se setim svih pevača i svih pesama. Snežana Babić je imala najuspešniji, najbolji album sa Južnim vetrom, na kome je bilo 5 mojih pesama, među njima i Mesečino sestro Mila, Jako sanja žuto zlato i tako dalje. Kasnije Jaša Rahmedovski, naravno, sa velikim hitovima. Rasta smo se kod dve reke, potom je on napravio izvanrednu pesmu Venčite me sa njenom lepotom, Šta si sanjao, mili brate. I naravno, ja se izvinjam, nažalost, pokojni Luis i sigurno Uz evo ti ruka ciganko, Milo moje što te nema, najveći moj hit, Dunjo moja, a tu su i pesme Evo me opet, zatim Kako da ne popije, Nekad bilo moje milo i tako dalje. Pevač kakvog naša estrada nikada više neće imati, izuzetno školovan, završio muzičku akademiju, čovjek koji je mogao da peva sve, od džeza do novokomponovane muzike, i ostavio najdublji trag u našoj narodnoj muzici. Pa vi ste napisali i pesmu koja je posvećena pokojnom bratu Jaša Rahmedovskog, ili tako? Tako, to je pesma Tamo si ti. Ona se nekako uklopila u dve sudbine, jer sam ja u jednom periodu, eto, priroda je tako htjela, izgubio brata, tako da smo ja i Jaša podelili i lepa sećanja na braću, ali i tugu. Mile Bas je našao u toj pesmi nešto što bukvalno je osetio. Moju dušu je to što sam ja osjećao i što je osjećao Jaša Rahmedovski. On je to, što bi danas rekli, iznao na svoj način. Zaista fenomenalno pevao. Melodija je neverovatno dobra. I eto, to je jedno od meni najdražih pesama. Vi ste prvi koji je ljubav prema Kosovskoj Mitrovici, prema sugrađanima i sugrađankama oslikali kroz pesmu. Dokaz toga je i pesma Mitrovčanka, koja se posvetili svim našim ženama, zapravo svim Mitrovčankama. Tako je, naravno, pre svega njima, našoj Mitrovici, našoj Dmitrovici i ovom prelepom gradu. Naravno, posle ovoliko godina rada i kada nešto radite i živite u ovom gradu, najveća želja je da ostavite trag i na taj način. Ja sam primetio da Kosovska Mitrovica nema svoju autentičnu pesmu kada je u pitanju narodna muzika, mnogi drugi gradovi imaju, pa sam tu razmišljao zašto mi to ne bi imali. I napisao sam pesmu Mitrovčanka, koju je opevao Sale Kudra, čovjek iz naših krajeva, iz Ivorskog Kolašina, iz Ubinog Potoka, koji živi u Mladenovcu, a kompoziciju naravno napravio Beki Bekić. I kroz tu pesmu ja sam opevao svu lepotu ovog grada, lepotu mlade Dmitrovice, koja je
ozračio lepotu kojom danas zrače sve mitrovačke devojke i žene. I ta lepota Kosovske Mitrovice će trajati kroz ovu pesmu i kroz neke druge koje također spela. To je, imali još neka pesma koja bi isto ovako započeli vi, recimo neku proslavu nekom od vaših pesama? Ili završili, nebitno? Pa ne znam šta bi to moglo da bude, ali recimo mnogo lepa pesma Srećka Šušića Bacio bih sve niz reku, Rođena si za kraljicu. To su pesme koje se pevaju i koje su ovako pune nekih lepih. Da, Ti si moja sudbina. Isto interesantne pesme, jer deo pesama Srećka Šušića je opet vezan za neke moje drugove, za nažalost pokojenog Đuru Plavog, kome sam tu pesmu napisao u stanu kafe baru Vožd. Isto u trenutku dok je on bio nešto tužan zbog nekih svojih razloga, gledajući njega, ja sam na paklici tadašnjeg Lorda koju sam pušio napisao tu pesmu u dahu, jedan čovjek sam za stolom. Mom kumu Ljubiši Iliću sam napisao u kancelariji Radio Kosovske Mitrovice pesmu Znaju drugovi Lela i tako dalje. Pesmu Reci čašo pijanica takođe u tom trenutku. I moram da budem iskren, bilo je trenutaka kada je pesma upotpunila neko vreme dosade. Bili su tada novinarski dani, neki dugi, teški sastanci koje smo pratili, partijski, opštinski i tako dalje. Na jednom od njih meni je bilo strašno dosadno, ja sam u notesu, jer nisam više mogao da obeležim nešto što su bile prazne priče u tom trenutku, pisao pesmu i napisao pesmu Danas smo rekli da i Kraljica Sinom Usakiću, baš bukvalno na tom sastanku. Tako da imam mnogo lepih detalja i čak i anegdota, ali eto, ljudi često pitaju kako nastaju te pesme i istina je, nastaju često u društvu, u nekim noćnim druženjima, nastaju i često namenski, ali ne mehanički, već za prijatelje prema kojima nešto osjećate. Recite mi, svi oni sa kojima su sarađivali iz Južnog vetra, svi su oni napravili svoje samostalne karijere. Da li postoji mogućnost, da li vi znate uopšte, postoji nekakva mogućnost da se oni ponovo skupe i da ponovo krenu kao Južni vetar? To je pitanje na koje vreme samo zna odgovor. Za sada tako nešto ne postoji. Ja sam i dalje ostao sa njim u odličnim kontaktima i mi smo dobri prijatelji, veliki prijatelji. Naravno, ređe se vidimo i čujemo, ali nedavno sam se čuo sa Šemsom Suljaković, video se i čuo sa Kemalom Malovčićem, sa Sinanom i pre njegove bolesti, sa Miletom Kitićem takođe, Kuki već, Miroljub Brzaković, Brzi Jaša Rahmedovski su često sa mnom, uglavnom u Beogradu i tako dalje. Trudimo se svi da ta priča doživi svoj lep epilog i da se desi taj ponovo neki zajednički koncert, ali nastao je neki jaz koji u ovom trenutku bar nemoguće prevazići. Znate već kako, tu ima pomalo i sujete i svega. Ja jedino što mogu da kažem, ali to je najiskrenije zaista, ja odajem veliko priznanje Miletu Basu kao čovjeku koji je tvorac Južnog vetra, tvorac hiljada pesama i velikih hitova, dakle hiljada hitova na kraju krajeva, da svi smo svesni toga. Južni vetar je danas neprevaziđen i u poređenju sa onim što se danas snima, zaista je nešto što će sijati dugo i dugo. I njegovi pevački, za obzira na to što su napravili pojedinačne karijere, u svim tim karijerama, možda će se neko od njih ljutiti, ali ja ću biti potpuno otvoren i reći, nema pesme koja može zameniti njihove hitovi iz Južnog vetra. Da, to su pesme koje su trajale, koje su tada bile hitovi, a koje su i sada hitovi, koje se sad naručuju na proslavama, svadbama, veseljima, a pouzdano znam da su oni, neki od njih bili na vašoj svadbi pevali, ili tako? Kao gosti bili, ali... Pa jesu, naravno, pošto su mi bili i ostali veliki prijatelji, tako je bilo, vreme za pamćenje, kada vam je, eto, najlepši trenutak u životu i... Meni je drago, bio je tu i Mile Kitić, i Indira Radić, i Srećko Šušić, i Slaviša Vujić, i tako dalje. Ostali smo zaista veliki prijatelji. Da li vidite možda nekog od ovih mlađih pevača, trenutnih pevača, koji mogu da nastave tu tradiciju Južnog vetra? Pa ima ih mnogo, mi kroz ove emisije Zvezde Granda to vidimo, a vidimo i kroz emisiju Nikad nije kasno, da su mnogi zaobiđeni nepravedno ili nisu imali hrabrosti da se upuste u tako nešto i krenu tim estradnim vodama. Međutim, druga su vremena, druge su potrebe. Onog trenutka kada je pesma iz javnosti otišla u zatvorene prostore, kada je sa stadiona i iz hala sportova svaki koncert
prešao u mini koncerte i nastupe po diskotekama. Kada su počeli da se snimaju spotovi i pesme da se gledaju, a ne da se slušaju, tada je prestala svaka šansa da se sačuva vrednost, prava vrednost narodne pesme. Danas se pravi pevači grčevito bore da to zaista učine. I ja sam jedan od onih koji ih maksimalno u tome podržava. Sve ono što danas radimo i pesme koje se spremaju su u tom tonu, ali nažalost ta potreba za novcem, pojava interneta, YouTube je učinio svoje, tematika je potpuno drugačija, sa puno erotike, sa puno razvrata, mogu slobodno reći, u tekstovima, što je nedopustivo i neprimereno ovim vremenima, jer mi i kroz muziku, bila ona novokomponovana, koju mnogi kritikuju, ipak čuvamo na neki način kulturu i treba da vaspitavamo decu i da ih usmeravamo na pravi način. Ako u ovim pesmama današnjim nađete mnogo onog što nije dobro, onda se ja sa tim prvi ne slažem. Za koje ste pesmu koje ste napisali? A kada ste već pitali, pardon, za pevače, pa šta znam, evo, pomoći ćete mi vi, recimo Dinča, koji se pojavio u Zvezdama Granda, zatim Bane Mujićević, evo i Slavica Ćuktiraš, koja je recimo napustila ovaj, možda privremeno samo pevanje, Tanja Savić, to su neka imena, ima i ovih još mlađih, Aleksandra Prijović kao jedno izuzetno pozitivno dešavanje na našoj estradnoj sceni kao osoba koja se pojavila i sa svojim ponašanjem, a i glasom i stasom i odnosom prema narodnoj muzici. Koliko će oni uspjeti da se izbore sa ovim o čemu sam pre pričao i temama koje su naišle, zaista ne znam što da kažem. Mogu samo da kažem da sam srećan što ima dosta pesama koje su urađene u ovom trenutku, mojih pesama, mojih tekstova koje čekaju da se pojave. Rade ih izuzetno ozbiljni kompozitori, ozbiljni ljudi, pa o tom potom. A svi se mi nadamo i mislim da će doći vreme, jer jenja već ovaj haos i ljudi sve više traže staru, dobru tematiku sa puno osjećanja, sa tekstovima koji su kratki, ali nose jake poruke. Za koje ste pesmu koju ste vi napisali i misli da nikada neće postati hit? Da će jednostavno završiti bilo gde? Kažem, recimo možda ta Milo moje bila vrlo onako jednostavna pesma na prvi pogled, nisam očekivao da će se tako nešto desiti, možda od svih tih pesama kad pominjem, pa možda mogu da kažem i za pesmu Prođi sa mnom ispod dugi, jer je to jedna tematika koja je nekako životna, sam ja tu pokušao da obradim da vidim kako će sve to ispasti, jer ona ima neku svoju poruku u sebi. Kad se sam primetio u stvari da Mile Basi traži takve pesme, sa metaforama, sa pravim porukama koje mnogo toga kazuju. Nakon 30 godina rada na estradi i sa tim ljudima koji su baš visoko na estradnom nebu, kako se vi osjećate? Pa osjećam se srećno i zadovoljno, zato što evo i kroz knjigu Evo ti ruka ciganka u kojoj sam ja svrstao nekih 150 svojih hitova, a u pripremi je druga knjiga, nastavak. U samoj toj knjizi svoje ocene u mom radu tadašnjem su dala tako velika imena kakvi su veliki moji prijatelji, nažalost pokojni, jedno i drugo, tekstopisac Radmila Babić-Todorović, pevač Milan Babić, Marina Tucaković, zatim Mile Bas, jedan od najvećih novinara kada je pitanje naša estrada, Karlo Kubiček. Ima tu još dosta velikih imena koji su dali svoju ocenu u ovom radu, ocene su bile zaista izvanredne. Kasnije, kroz rad na estradi, kroz kontakte sa ljudima, sve se to ponavljalo na neki način i činjenica da je gotovo čitava estrada sada adresa na koju ja mogu uvek da se obratim, da su to gotovo svi pevači koje odlično poznajem, sa kojima sam veliki prijatelj, koji cene moje pesme, da danas ima dosta njih koji traže moje tekstove, me čini ponosnim i zadovoljnim. I ono što sam uradio, što je najbitnije, tih preko 500 pesama kod Južnog vetra i toliko hitova, to je zaista nešto što... Ja često sa mojim prijateljima u priči kažem, pa ljudi, ovo treba nabrojati, a ne napisati. Postavljam pitanje nekada i sebi kako sam sve to uspeo, otkud toliko inspiracije, ali što bi rekli da pustim u drvo, ona ne jenjava i dalje je ima i dalje piše i to zaista puno para.
Kada je u pitanju estrada, kada je u pitanju pisanje pesama, da li vam se neko obraćao za savjet od tih mladih, da kažemo, početnika pesnika i da li ste nekada pomogli nekome? U svakom slučaju, kao što sam i ja počeo, gledajući se na druge i primajući savjet od drugih, a tako sam na kraju krajeva i vaspitavan i tako sam odrastao, uvijek sam se trudio da uopšte u životu pomažem ljudima, to činim i danas ako govorimo o pisanju pesama, mnogo njih mi se obraćalo i ja sam ih naravno upućivao na prave adrese. Drago mi je što mogu pomenuti recimo da je jedan od najboljih tekstopisaca Južnog vetra postao Mirsad Mulić iz Berana nakon susreta sa mnom ovde u Kosovskoj Mitrovici i razgovora kako, na koji način. Ja sam bez ikakve sujete prišao tom njegovom problemu, uputio ga kako, na koji način da piše pesme, na što da obrati pažnju i tako dalje. Preporučio ga Južnom vetru i on je napisao mnogo velikih hitova. Nije mnogo uspeo u tom poslu, ali je napravio nekoliko pesama i Miloš Jeftić iz Sočanice, koji mi se takođe obraćao i tražio pomoć, i mnogi, mnogi drugi. To sam radio i kada je u pitanju pisanje pesama za pevače, to sam radio kada je u pitanju poezija. Mnogo mladih pesnika je tražilo savjet, takođe sam bio tu da im pomognem. Baveći se ovim novinarskim poslom, sećam se perioda kada je bilo najteže, kada u Mitrovici nije bilo 500 ljudi, kada sam, a godinu dana pre toga sam već imao radio sa ljudima koji su tada pokušavali da stvore prvu privatnu radiostanicu u Kosovskoj Mitrovici, to je bilo radio Bubamara, a nakon toga, 99. je krenuo radio KIS. Već nakon toga, ja sam prvi na Kosovu, bukvalno kada nije bilo srpske reči, otvorio radio KIS. Posle par meseci su dolazili ljudi, zvali me telefonom, sećam se momaka iz Crkvene Vodice, tamo još i danas jedan momak, čini mi se, drži neki manji radio, zatim iz Priložja, ovde iz našeg okruženja, divni momci iz Radio Impulsa, sada vrlo ozbiljni poslovni ljudi koji vode i kablovsku televiziju Impuls, pozdravljam ih ovog puta, Peko i Čvile, čujeni. Došli su kod mene, tražili savjet, pomogao sam im, ostali smo izuzetno dobri prijatelji, dobre kolege. Boban i Radio As, mnogi, mnogi drugi. Dakle, nema sujete, nema ničega, iako se danas dešavaju druge stvari, pošto sam toliko godina u ovom poslu i znam šta znači svojim radom izboriti se za ono što danas jeste, onda mi bude smešno kad vidim da se neki hvale i da je to... Eto, deo samo neke priče potpuno neosnovane, jer ja život vidim drugačije. Vidim ga kao jednu stalnu borbu za uspeh, stalnu saradnju sa prijateljima, jednu široku otvorenost prema svakome, jer bez toga, bez saradnje, bez poštovanja svakog drugog i njegove vrednosti, ne možete ni vi uspeti, niti možete biti cenjeni. Ja se zahvaljujem ovom prilikom svim građanima Kosovske Mitrovice i šire, jer zaista širom ove zemlje, pa i širom sveta, jer tamo imam mnogo naših ljudi, imam obožavaoce, imam prijatelje koji cene moj rad. Nije ovo hvala, već je to nešto što sam stekao godinama, družeći se upravo sa ljudima. I ja to i danas činim, ne prestajem da budem sa ljudima, jer najveća investicija u stvari u životu jesu ljudi. Kada kažete da imate mnogo prijatelja, onda ste najbogatiji čovjek. I eto, to je moj odgovor na to pitanje. Dakle, uvek pomoći svakome kada možete. Ja spravo mogu da kažem da ste i vi vinovnik kulture i da ovog grada i da kulturu baš Mitrovice vi nosite na svojim leđima. Znači, to je organizovanje sabora kulturnog stvaralaštva, organizovanje pesničkih večeri i mnoga druga kulturna dešavanja koja moraju preko vas da prođe jednostavno. Ja smatram, ja kao ja lično kažem, smatram da ne postoji osoba u ovom gradu koja može bolje se bavi kulturom osim vas. Pa, ne bih ja rekao da sam jedini, zaista ja sam stasavao uz generacije koje su nama bile primer. To je generacija Petra Rakića, Kurte Mihajlovića, pokojna Blagoja Stajevića. To su ljudi koje sam pomenuo i to taj period mitrovačke kulture, Krsta Kozmanovski, braća Racovi Rade, Radojević Gojko, Radojević Slavko Krasnenski, Milorad Nikolić, Đino Jerotijević i tako dalje. Prateći njih, mi smo kao mladi ljudi stasavali. Ja sam se trudio da naučim sve ono što sam mogao i mislim da sam dosta toga pokupio od njih, što bi rekli. I to moje dugogodišnje iskustvo u pisanju, u igranju folklora,
organizaciji kulturnih programa, bavljenje novinarstvom, pisanje tekstova. Kao što ste rekli, ja pišem i ljubavnu poeziju, ali pišem i dečju poeziju. Kažu, eto, da sam i neki hroničar kad je u pitanju Kosovska Mitrovica. Sve to kad se skupi i godine koje su iza mene stvorile su jednu dobru podlogu da danas, kada je teško, kada nema ni dovoljno para, kada nemamo ni prostora, kada je sve zaista drugačije nego što je bilo, pokušam da vratim kulturni život u ovom gradu. I tu sam prevazišao mnoge barijere, pozivao ljude, animirao ih da se spojimo, da se složimo, da ponovo zajedno krenemo u neke projekte. Uspeo sam u tome pre svega kada su u pitanju moji prijatelji iz kulture, a kao veliki prijatelj kulturnog centra i tada kada sam bio u njemu kao akter nekih programa, kao organizator i družio se sa tim ljudima, eto, neko je prepoznao meni čovjeka koji možda može nešto da uradi, pa me je postavio na to mesto. Ja sam tome prišao vrlo ozbiljno, dao svoj odgovor, a taj odgovor jesu ove godine i za mene kao direktora kulturnog centra, kada sam uspeo da u saradnji sa mojim divnim kolegama iz kulturnog centra uz podršku lokalne samouprave i šire zajednice, ali pre svega uz podršku građana koji hvale rad kulturnog centra, koji nas pozdravljaju, koji su sa nama i žele nam svako dobro i žele da uspemo onome što spremamo uvijek za njih. Dakle, uspeli smo da vratimo mnoge programe koji su nedostajali Kosovskoj Mitrovici, ona je u jednom trenutku bila zaista siromašna i zabrali su neki kulturni program i uspeo sam da vratim i pozorište i film, što kažu bioskop, ponovo radi, dati književne večeri, pokrenuo izdavačku delatnost u kulturnom centru, pokrenuo jedan od najlepših programa Dani kulture Kosovske Mitrovice u Srbiji i Republici Srpskoj, spojio Kosovsku Mitrovicu sa desetinama gradova u Srbiji, Makedoniji, Crnoj Gori, Republici Srpskoj, vratio najveći program svih vremena koje je imala Kosovska Mitrovica i bukvalno nedelju dana pre nego što će krenuti prvi sabor, a u prvim mesecima mog eto tog direktorskog posla, ja sam rekao ili ću raditi ono što treba da se radi, ili ću imati vrhunske programe, ili ću vratiti sabor kulture, ili neću biti to što jesam. Nedelju dana pre početka prvog sabora mi nismo imali ni jedan dinar. Moje kolege i prijatelji Zoran Vakić, Petar Kostić i drugi su me pitali, pa da li ti shvataš šta radiš, da li si ti normalan, kako možemo to da radimo, a nemamo ni dinara. Ja sam rekao, bit će para, idemo, kada ljudi vide, platit će se sve. I tako je bilo. I sabor folklora je opravdao sebe i Kosovska Mitrovica je danas dobila svoj sjaj, dobila svoj brend uz internacionalni jazz i blues festival, uz crkveni hor Branislav Nušić, uz književni klub Trepča, uz društvo pisaca Kosova i Metohije i tako dalje. Evo, Kosovska Mitrovica ima zaista bogate kulturne programe, ima jedan veliki festival međunarodnog karaktera koji može da se pohvali. Dečji programi, dečja pozorišta, saradnja sa školama, sa fakultetima, zaista mnogo, mnogo toga što se radi, što smo radili, što ćemo raditi, skromnim sredstvima, bez krova nad glavom, bez kulturnog centra, mislim da je, pa neki bi rekli, i previše u ovim uslovima, ali ja kažem da nije dovoljno i da treba još i mi ćemo i naredno 2018. tako shvatiti i truditi se da budemo još bolji. Poštovani gledalci, bila je ova novogodišnja priča i prvih 30 godina uspešnog rada gospodina Miodraga Radomirovića. Gospodine Miodraže, hvala vam mnogo što ste odvojili ovo praznično vreme da provedete sa nama i sa našim sugrađanima. Želim vam sve najlepše u novoj 2018. godini. Mnogo hitova, mnogo uspeha kako na polju kulture, tako i u vašem privatnom životu. Hvala vam puno i ja pre svega želim da kažem da se sreća što se evo ova priča zaista poklapa sa jubilejom. To je prvih 30 godina. Hvala i na tome. 2017. 18. u stvari 30 godina mog rada na estradi koji se naravno nastavlja. Iza mene je 40 godina folklora, iza mene je preko 35 godina novinarstva i tako dalje i tako dalje. Kultura je nešto što je deo mog života, nešto bez čega ja ne mogu, kao što ne mogu bez pisanja, tako ne mogu i bez novinarstva, ne mogu bez organizacije svega u čemu mogu ja da dam doprinos, trudit ću se da to bude i dalje tako. U ovom trenutku ono što želim da kažem jeste da sam srećan što sam i dalje u ovom gradu, što ovom gradu mogu da pomognem, svi oni koji prepoznaju meni nekog ko može da bude taj
i deo njihove priče kada je u pitanju nešto pozitivno i napredak ovog grada, ja sam tu i stojim na raspolaganju. Srećan sam što iza mene je 10 godina u televiziji, 19 godina radija KIS i što je ova ekipa na okupu i što su u pripremi dve nove knjige, vrlo bitne za moj rad i moje stvaralaštvo, kao što rekao, druga knjiga Kod starog bunara, nastavak priče, i drugo izdanje knjige Evo ti ruka Ciganko, naravno uz poeziju, uz nove tekstove i tako dalje. Dozvolite mi da svim građanima Kosovske Mitrovice, svim Mitrovčanima širom sveta, gde god oni bili, poželim srećnu novu 2018. godinu, naravno vama, vašoj porodici i svim vašim prijateljima. Neka ova godina donese sreću, mir, radost i blagostanje, sve ostalo će doći samo po sebi. I još nešto što želim da istaknem, sve ovo što radim, radim za ovaj grad, prema kome gajim zaista neizmernu ljubav i sav odgovor što se tiče te ljubavi stoji upravo u naslovu emisije Kod starog bunara, kojom želim da sačuvam zajedno sa svima vama i sa svim Mitrovčanima širom sveta od zaborava najlepši period najlepšeg grada na Balkanu, koje evo i danas čuvamo i nastojimo da ga učinimo još lepše. Hvala vam još jednom što i ovo vreme provodite uz nas. Želim vam srećnu novu godinu i božićne praznike. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije KIS.